Kaže, ne bi da se hvalimo, moj sin je dobro. Dalila, kako si? Zanima me da li opraštaš sebi sve u ovoj sezoni što si uradila. Dalila? Dobar dan, Ivana. Dobar dan. Tebi dobar dan svim gledalcima i pozdrav za Baneta. Ma, opraštam ja sebi sve. Moj život je moja stvar i nemam ja šta da se kajem. U momentima imam situacije kad stvarno mi onako bude preko glave svega, ali sve sam radila onako kako sam osjećala, tako da i opraštam sebi, zašto ne bi oprostila. Neću samo oprostiti neke druge stvari koje mene bole i to je to. Ovo ostalo opraštam sve i ne interesuje me. Vidim kako evo gospodin Filip prebaci na sprnju kada je u pitanju da on ima dijete sa nekim tamo, a i onda dobijemo i priču da mu je Martina rekla još s polja da se pričaju iza njega te priče, a kad je rekla za mene, ovdje se to mnogo vodila polemika o tome da sam ja ostavila dijete u nekoj državi i pričalo se o tome kao da je istina, a onda kada dođu oni na red, kod njih je to sprnja, ha, ha, pi, hi, hi, i tako dalje. Tako da opraštam apsolutno sve. Nek su ja svi ovako, živi. Ivana, izvoli. Što se tiče toga, ako stvarno postoji neko ko smatra da je ikada imao nešto sa mnom, da mu nemam nikakvih problema da po izlasku napolje se javi ta žena televiziji, novinarima, dođem ja, dođe ona, napravimo DNK, divna DNK se, da, odradi se divna DNK, vidimo da li jeste, ako jeste, dolazimo nas dvoje u Crikvenicu, ja i mali i to je to. A čekaj, mislim, muškarci su drugačije skroz, naravno, od žena što se tiče pravljenja deci i tako dalje. Postoji možda mogućnost da si toliko, eto, švrljao, kad tako moram da kažem, da, eto, možda si negde napravio dete, a da nikad više nisi možda video tu devojku. Ja ne čekala da ga vidi na televiziji. Da, da, da. Dobro, pa da ima poznatog tatu. A možda si i on kosi. Možda je bila šema, pa te sad prepoznala. Pa da, pa to sam mislila. Ono mali dođe, mali ide u vojsku. U karantinu. Nemoj zajebava. Pa nemoj, šta, kada je pitanje za Dalilu, onda najlakše nju da ovdje svi napadate, a kada je za tebe i sad što tako je, ti okrenaš na sprnju i kao da. Svaka čast. Kako si ti počela za... Ti si nisi javila do sto... Ne, niko ništa da kaže, a ti kad izlade nešto... Kad je za Dalilu, onda ću napadati i o tome se vodi polemika. Ti okrenaš sve na sprnju. Dobro, Mima, i se jeste popravila? Jeste popravila, iznosiš tvoje bliže. Kako ova počela zaključke donositi? Jeste, jeste, dobro, najlakše. Dobro, ljudi! Šta se zajapurilo? Jebote. Mima, bila, ne bila u pravu, trebala si odavno da iznosiš ovako mišljenje. Konkretno, glasno, isto na reklamama se te slušala, pričala si za Mateju i Dina. Znaš za to, Mateja? Pričala sam o Dinu. Da su njih dvojica... Ne, rekla sam da je Dino zaljubljen u Mateju, da je to moje mišljenje, da je smatrao da je Dino... To je ljubomora što se Mateja družiš gruđa. Da, pa Ivana, čula si te moje razlike. Ja nijedno sekunda nisam spomenula da je Mateja ima neke simpatije emocije prema Dinu. Šta nije se pričala da je Dino tebi stopirao po gulji? Da, smatram da neko ko je mogao da iznese tako nešto o meni, smatram da to samo mogu da pričaju muškarci koji su gdje i koji je želeo da se na neki način opere od svoje situacije, da prikrije svoju zaljubljenost prema Mateju, da je morao jednostavno da iskoristi to da se opere preko mene, njegove simpatije prema Mateju i ne znam što sam još rekao. To jasno, ja slušala. Ma dobro, vidi, Ivana. Kako će neko koja voli žene da priča prst u dupe? I te pičke materne, kakve su to gluposti, to može samo neko ko voli, ko je... A vole mnogi to, jebote. I misliš da jeste? Mislim da je zaljubljen u Mateju, da, ali smatram da Mateja nema veze sa tim. Koje su to budalaštine? Ne moram ima znači tako voli prst u dupe da voli muškarce. Evo, upravo je ovo Dalila, pošto je ovo, kako smo ovdje često govorili ove godine, karmička godina, eto, pošto sam njoj u svađi prebačio tako nešto što se pričalo za nju,
Eto, vratilo se meni. Nemam, ko što sam rekao, nikakav problem da se to rješava. Mima, šteta što nisi češće svoje mišljenje iznosila za sve ovo vreme, ali dobro. Ivana, taj da ima sina sa carem, da je normalno što će utala, bi neko morala da je ovaj tata. Realno. Ajde, idemo dalje, ljudi.